Odlično su Ivanjičani ušli u utakmicu i ubrzo stvorili kolosalnu šansu da dođu u vođstvo. Ramanović je majstorski ističao ispred igrača, oduzeo loptu i za tili čas se stvorio ispred golmana Rosića. Iako je mogao da ga pita u koji ugao da pošalje loptu, on je šutirao jako i neprecizno. Ova šansa propisno je razdrmala lučansku fudbalsku družinu koja je zagospodarila terenom. Šanse su se ređale kao na traci, ali je Đogatović projektile sa distance uspevao da skrene u korner. Tomu nije pošlo za rukom u sam smiraj prvog poluvremena, kada je po jednoj odbijenoj lopti raspalio Pejović i ona se sa 20 metara kroz šumu nogu tik uz desnu stativu dok otrljala do mreže. Nisu se igrači u plavim dresovima zadovoljili minimalnom prednošću i već u 54. minutu posle sjajnog centaršuta Milošević je rutinski udarcem glavom Bubamaru poslao na željeno mesto. Nisu klonuli duhom Ivanjičani, ostali su u gardu i stvorili par dobrih prilika da smanje rezultat. To im se nije posrećilo i posle brze kontre Mladost je povisila prednost preko iz kola u kolo sve bolje Trifunovića. U 10. kolu Mladost je gost Spartaka, dok je Javor domaćin ekipi Zemuna.